Pokušat ću da vam objasnim kako možete da poboljšate svoj kvalitet života ukoliko ste svesni koliko ste trenutno zadovoljni ili nezadovoljni vašim životom. Pretpostavljam da čak i ako ste potpuno nezadovoljni da negde imate svest o tome da ste nezadovoljni, inače ne biste ni znali da ste nezadovoljni. Međutim, upravo iscrljivanje vremenskih linija može da vam pomogne da polako počnete da to svoje nezadovoljstvo pretačete u zadovoljstvo. Na koji način to funkcioniše? Prvo treba da kažem, a to je ono što se već uveliko priča i što mislim da mnogi ljudi znaju, to je da se sve dešava isključivo sada. Znači, kompletna naša prošlost, sve što smo ikad doživjeli i u prošlim životima i u ovom životu i kompletna naša budućnost, sve se dešava sada. Međutim, naša svest putuje polako, razvija se i zato mi imamo doživlje da se sve dešava u nekom vremenskom periodu i da sve ima neki svoj redosled. Međutim, iz te više perspektive se vidi da se sve dešava sada. I ako sada recimo znate da ste nezadovoljni svojim životom, a onda možete da se prisjetite neke situacije iz prošlosti gdje ste bili ili mali ili mladi ili u neko skorije vreme gdje ste imali neku vrlo neprijatnu situaciju i samo se prisjetite kako ste vi tada odreagovali, kako ste vi doživjeli tu situaciju. Pretpostavimo da ste takvu jednu situaciju doživjeli sa negodovanjem, bili ste ili uplašeni ili ljuti i vi ste to jasno nekako pokazali, ali to znači da je vaš nivo svesti bio takav da drugačije niste ni mogli da odreagujete. I zato upravo ta vaša reakcija uslovljavala šta će dalje u ovom životu da se dešava i zato vi imate svest o tome kakav je bio vaš život, da je bio težak, da je bio mučan, zato što su vam poznate samo takve vaše reakcije. Ali ako znamo da se sada istovremeno dešavaju i paralelne stvarnosti koje se stvarno dešavaju, gdje ste vi u prošlosti drugačije reagovali i gdje vi zato i sad imate drugačije sadašnje stanje, gdje ste mnogo više zadovoljni, to znači da se u toj vremenskoj liniji očekuje i mnogo lepša budućnost. Ali lepa stvar je u tome što mi možemo upravo isceljivanjem vremenskih linija da pristupimo svom prošlom ja, jer to je još uvijek deo nas, koji u nekom vremenskom periodu odreagovao na neki nesvestan način i da to prošlo ja iscelimo, da tom prošlom ja postane jasno, da je moglo drugačije da odreaguje samom tom drugom reakcijom. Naravno da se menja i sve ono što sledi posle te reakcije, tako da se menja kompletan kvalitet života, ali to znači da kada mi iscelimo to jedno prošlo ja, da se mi prebacujemo u onu vremensku liniju gdje smo mi od uvek živjeli na višem nivou svesti. Na taj način, znači, možemo zaista polako da menjamo svoj život i to ne ide brzo, zato što prosto ljudski mozak nije u stanju da puno informacija primi odjednom. Ljudski mozak obrađuje polako informacije i zato nama informacije iz tih viših dimenzija također pristižu polako. I to možemo nekako da shvatimo kad vidimo da kada krenemo u školu, mi zaista tada učimo neke vrlo jednostavne podatke za koje nam se sad čini da su toliko laki i pitamo se zašto je nama trebalo toliko vremena da nešto zapamtimo. Samo informacija da su 2 i 2, 4 je neverovatna informacija za jedno malo dete i tu informaciju mora da prihvati i da vari i da je obrađuje dok to u potpunosti ne klikne i dok to u potpunosti ne bude uvijek jasno. I zato nama i dan danas informacije koje nam trebaju za naš dalji duhovni rad stižu postepeno, polako, tačno u onoj meri u kojoj smo spremni da prihvatimo te informacije, da počnemo da ih obrađujemo. To ne znači da ćemo mi u svaku informaciju odmah na prvu loptu da odreagujemo pozitivno i da je prihvatimo i da poverujemo da je to istina. Može da se desi da smo odavno već čuli nešto vezano za duhovni razvoj, ali da smo rekli da je to čista glupost i da prosto ne pristajemo na tako nešto. Međutim, svaka informacija polako radi u nama, tinja i u pravo vrijeme će doći ponovo slična informacija koja će polako početi da nam govori da je to istina. Ne samo moji video snimci, ja mislim da apsolutno svi video snimci koji mogu da se nađu na YouTube imaju i pozitivne komentare i negativne komentare.
Ne znam koliko ljudi koji komentarišu znaju da se svaki komentar odnosi na njih. Znači, ništa vi ne upućujete onome ko snima video snimak. Tako da, naravno, svaki video snimak ima i ono što zovemo negativne komentare. Međutim, niko se nije nikad slučajno našao ispred video snimka koji je navodno loš ili neprihvatljiv, pa da treba jednostavno tako nešto zaboraviti, nego tu postoji neka informacija za koju ste možda malo spremni, ali ne dovoljno, i zato i slušate i idete, posurfujete po internetu i dolazite polako do informacija koje su vama bitne, ali koje će možda tek za par godina vama biti u potpunosti jasne. Zato što svaka informacija prosto traži neko svoje vreme da u potpunosti počinje da rezonuje sa vama. Ali ono što je važno za one koji svesno gledaju neki video snimak, zato što upravo traže pomoć i traže način kako da nešto poboljšaju, treba da znate da možete, znači putem isceljivanja vremenskih linija, da pristupite svakom svom prošlom ja, da ga iscelite i da vrlo svesno odaberete način reakcije na te prošle neke događaje da biste se prebacivali u vremenske linije gde se oduvek dešavalo nešto mnogo lepše. To znači da tu imate od ovog trenutka neko svoje buduće ja koje već živi život kakav biste hteli, a onda možemo polako, znači brišemo, odnosno isceljujemo prošla ja i povezujemo se sa budućim ja i mi se na taj način prebacujemo u nove vremenske linije koje su zaista izuzetno lepe.